Dragi gledaoci, slijedi jedna lepa priča. Naime, ugostili smo bračni par Šormaz koji tvrdi da je dobio prvu bebu u novogodišnjoj noći. Sa nama su večeras Miloš i Biljana Šormaz. Dobroveče i dobro nam došlo. Dobroveče, samo tiho zbubem, molim vas. Sa nama je i drugi bračni par od Sokoljići. Od Sokoljići, dobro nam došli, izvolite. Ja se izvinjam, ona mi je rečeno da će biti, ko ste vi ljudi, ja se izvinjam. Sačekajte, molim vas, argumenti na obe strane su izuzetno čvrsti. Ulog je veliki voucher od 3000 dinara za kupovinu novih izolacionih materijala. Naime, od Sokoljići tvrde da je njihova beba zapravo prva rođena u novogodišnjoj noći i da je beba Šormaz u stvari falsifikat. Naša beba da je falsifikat. Čekajte, to nije moja tvrdnja, to od Sokoljići. Pa jeste normalni vi ljudi, pogledajte vi ovo, kako je ovo lepa beba i čvrsta i postojana beba. Ona glavom može eksere da zakucava, pogledajte ovo. Niko nije ni rekao da ti beba ne postoji, idiote, nego da naša mala Katarina... Ljubica. Ljubica. Ne znaju. Pa ko je Katarina onda? Ili Katarina. Ko je Katarina? To nije vaše dete. Da Ljubica naša, da naša Ljubica je od tog tvog pre se rodila gmizaca, nalog tog. Molim vas, Nemanja. Nego je naša... Kako smo mi dali ime bebe? Nuna, nuna. A nemaju ni oni ime. Ti nedelji imamo živa dete, još nismo dali ime, jel tako? Da je naša beba, kao što sam rekao. Beba vam se zove beba. Pa šta? Da, naša beba se zove naša beba. I ako ja kažem da će se zvati naša beba, ako se mi tako složimo, zvaće se tako. Kako glupo ime, to se. A imate li vi papir? Ima li vaša beba papir? Kako? Rasplakala si dete, glupa četino. E, glupačo, kakav bre papir? Ja sam stojadina 18 km vozila do porodilišta. Ljudi, pritisnem ono kvačilo, mislim, ode sve gotovo. Šta me briga, šta si radila, gde ti muž bio? Bravo. Muž je bio pijan i to zbog te iste bebe. Mi smo slavili, jer smo mi tempirali 31. marta. Sam ja njoj rekao, ajde da se malo im... Ne znam, jel smijem to da kažem na televiziji. Šta smiješ da kažeš? Da si napravio dete za tablu stiropora, to smiješ da kažem. Ma ovo dete je plod čiste ljubavi, razumeš? Stiropor je samo bonus. A i onako mi više volimo vunaste materijale. Kao jesi istraživanje su izvršili. Nema tu. Daj mi da ja vidim taj papir u osnovu. Daj mi taj papir, šta piše na tom papiru? Sve da mi pokažem. Molim vas. Šta ovaj papir piše predstavlja? Da je prva, šta prva beba? Kako vas sramota samo nije, jer za se ljubav jednim običnim A4 papirom dokazuje. Čekajte, šta je na tom papiru? Kamera snimi ovo. Ljubav jer smo ovo ne. Zaslužili kao nacija. Ljubav ne, ali datum rođenja da. Pa šta piše ovdje? 0001, 1. januar. Ne znaš li da čitaš? 1. januar. A kad ste vi napravili to, dete? Da mi vas pitam. E, kve veze ima kad smo ga napravili prostaciju. Pa ima veze kad ste ga napravili, odgovori moj ženi kad te pita kad ste napravili dete. Molim kako je nervozna, jadna, hormonije divljaju, glavu će vam otkinuti vama i detetu. Ako te već interesuje, gde smo ga napravili? Interesuje. Napravili smo ga na Kosmaju. Pitaj kada. One noći na izletu. Ima je to smešno, nemojte. Za 1. maj kad smo samo Kosmaj znali. Za 1. maj, znači mi smo prvi. Mi smo prvi, mi smo u martu. Koliko si nosila dete? Šormazi, koliko si ga nosila? Čekajte, zašto je relevantno kada je dete začeto? Evo, volite zna, čovjek profesionalac, poznaje materiju, nema. Kako nije bitno, kad su oni uzeli da se, a kad smo mi uzeli da se... Čekajte, kako... Ne znam sad je to smijem opet da kažem na televiziji. Ne smete, Miloše, na javnom smo servisu, upozoreni ste pre emisije. Ne, naše dete je pobednik, vidio. Zna, i voditelj je rekao, ako je voditelj rekao, sigurno. A kad si ti stigla pre da se porodiš, molim, ajde, kaži nam da znamo i mi kako. Čekaj sad, jesi joj puštao Amadeus band? Jesi joj puštao, jesi govno jedno da se ranije porodi? Kako je za Amadeus? Užasan si. Pušta si joj, Amadeus joj je puštao. Mi sve znamo. Nemo se, sve smo mi fore prošli, rođa. Četiri puta smo kroz ovo istu situaciju smo imali. Deveto dete imamo. Deveto, i sva su rođena u 1. januaru. Čekaj, sram da te bude. Naše. A, jesi, pušta si joj. Amadeus, to je to, nema šta drugo. Sram da te bude. Čekajte, Šormaz, evo daćemo i vama priliku. Da li vi imate papir koji pokazuje vreme rođenja vašeg deteta? Nemam papir, nemam. Nemamo papir nijedan, mi ne papirima nećemo da rukujemo uopšte. Kako nemate, pobogu čovječe?
Nemamo papir, jer sam ga ja zgužvao u afektu i bacio. Pa kad ne znaš da gubiš kretenčino, kretenc. Pa igrali smo vešalice, a Čehoslovačka ne postoji kao država, Biljana, rekao sam ti. Postoji Čehoslovačka i Stiropor će da postoji, jer ćeš sam da ga kupiš da se znađeš za par izdjel. Pažnju, molim vas, mislim da možemo da proglasimo pobednike. Ljubav je pobedila. Je dobila... Ma kakva ljubav? Kakva ljubav, jeste onim pušto njoj Amadeus Band da joj izađe kroz sram da vas bude ovako četvorostukog pobednika da tretirate. Užasni ste. Vidjet ćemo se do godine. Spoko jedna, ona trudna. Ljubavi, hoćemo pleksiglas ili poliuretansku penu? Olivera, sve jedno kako ti hoćeš.